moja oaza mira, moja oaza ljubavi i moja oaza u kojoj sam imala dovoljno sreće i privilegije u životu da, ne da se rodim, nažalost, ali da odrastam i da stičem mnoge neke lepe uspomene i neka životna iskustva. Ja mislim da će se jako veliki deo ljudi koji gleda ovaj video poistovetiti sa mnom kada kažem da imam deo familije koji mi dolazi upravo iz Crne Gore. I kroz odrastanje i kroz neki svoj život mnogo vremena sam provodila u Herceg Novom i uglavnom to bi bilo i po 3-4 meseca za vreme letnjeg raspusta. I to se uvek sećam da bi moji roditelji me čak i nekada malo ranije izvukli iz škole kako bismo što ranije došli na more i kako bismo što više boravili upravo u Herceg Novom. Tako da bih ja godišnje uglavnom ugrabila tako neka 3-4 meseca da budem ovde i da provodim vreme u Crnoj Gori. I nekako vremenom Herceg Novi je za mene zaista postao moj drugi dom. I ponovo kažem, osjećam se veoma blagosloveno i privilegovano sa druge strane zato što mogu da kažem da imam dva doma. Da imam dom u Beogradu i da Beograd jako volim, ali sa druge strane da je deo mog srca upravo u Herceg Novom, gde se mi trenutno i nalazimo. Nalazimo se na terasi u mom drugom domu gde ja provodim jako veliki deo svog vremena. Ovde volim da meditiram, ovde volim da pišem, ovde volim da treniram. Ja odavde bukvalno ne želim nikada da odem i uvek mi bude jako teško da se nekako razdvojim konkretno sa ovog ovde prostora. S tim da je moja majka napravila ovu terasu prepunu cveća, da stvarno izgleda kao da se nalazite u nekom raju i nekoj oazi i ovo je njena oaza i njen neki pečat koji ja mnogo poštujem i mnogo volim. Moja poenta sa cijelim ovim uvodom jeste da sam odlučila da se upoznamo malo bolje kroz koncept mog pokazivanja vama, mog drugog doma i mesta gde sam ja bukvalno odrasla. Mislim, prvo mesto na kojem sam ja letovala i na koje sam ja došla nakon rođenja bio je Herceg Novi i cijelo svoje detinjstvo sam provela u Herceg Novom, makar za vreme letnjeg raspusta, ali onda kasnije, na primjer, za vreme srednje škole, ja sam bukvalno bih ugrabila svaku moguću priliku, svaki mogući produženi vikend, raspust, čak bih i izmišljala ja neke raspuste i sve neke prilike i rođendane, prijatelje odavde i tako dalje. Ja sam sve to koristila kako bih došla u Crnu Goru, odnosno kako bih bila ovde i kako bih provodila vreme na moru. Jer ponovo imam, kažem ponovo, privilegiju u životu da imam tad neka dva doma i da sam jedan intenzivan period svog života bila na relaciji Crna Gora-Srbija. I jako dugo sam imala neki love-hate odnos sa Beogradom i dosta često mi se recimo dešavalo da ne podnosim što sam u Beogradu, da mi ne prija ta užurbanost, da mi ne prija grad, da mi ništa, prosto da me nekako ta brzina života koja se živi u Beogradu, da me sve to nekako guši, da me sve to nekako remeti i to je nekako pogotovo bilo akcentovano upravo za vreme tog nekog perioda srednje škole. I Herceg Novi, odnosno dolazak ovde je bio bukvalno moj beg i mesto gde bih ja uvek se vratila u neki balans, gde bih ja pronašla ponovo neki svoj mir i gde bih doslovno oživela ponovo. I moja mama kaže, tebi je dovoljno bukvalno da si jedan dan tamo i da tebi nestanu i podočnjaci i da ti se prolepša koža i da nekako prosijaš cijela. I to stvarno jeste istina, zato što ovde imam prosto neku rutinu života i generalno ta neka rutina života na moru je potpuno nešto drugačije i meni lično, mislim, kome ne bi prijalo, ali meni lično stvarno jako prija. I recimo kada je u pitanju to neko
bežanje, u smislu ne bežanje, nego dolazak ovde na bukvalno neku kao rehabilitaciju. To se mi se isto desilo i kad sam se vraćala iz Kine, s tim da sam ja stvarno proživela čitave niz nekih stresnih okolnosti prilikom mog povratka za Srbiju iz Kine. I doslovno prva destinacija na koju sam ja sam sletela iz Kine u Beograd, ali sam ja mojima rekla, pošto su i oni svakako bili ovde, ja sam njima rekla, ljudi, ja vama dolazim doslovno ako mogu sutra da dođem, ja želim da odem što pre. I stvarno tih prvih nedelju dana nakon mog vraćanja iz Kine je doslovno za mene bila kao neka vrsta rehabilitacije, neka vrsta samoisceljenja i prosto nekako boravak ovde meni zaista mnogo prija i ovde volim da pobegnem svaki put kad mi se dešavaju neke stresne okolnosti u Beogradu. Konkretno, na primer, sad prolazim kroz neki stresni period i dosta nekih promena se dešava u mom životu. To sam isto i prošle godine uradila kad mi se isto dešavala neka ogromna promena u životu. I jednostavno, stvarno se osjećam preporođeno kada čim bukvalno sletim na tlo Crne Gore i kada dođem konkretno ovde. I tako, ni ne padne mi teško ako se malo zaključujem u svoju kuću, iako provodim vreme bukvalno sama na ovoj terasi. I zaista se preporodim. Ali, kažem ponovno, ono što ja konkretno želim da uradim ovim videom, jeste da vas upoznam sa tom mojom nekom drugom stranom i sa tim nekim mojim drugim delom koji je ovde odrastao i koji ovde ima mnoštvo nekih uspomena. Ja, eto, kažem ponovo, ovde sam došla, Herceg-Novi je bilo bukvalno prvo mesto gde sam ja došla na letovanje kad sam imala 2 meseca, čega se ni ne sjećam, ali posle i kasnije kroz cijelo svoje odrastanje ja sam dolazila ovde. I konkretno u ovoj zgradi, ona je, kad sam ja odrastala, kad sam imala 7, 8, 9, 10 godina, tako, ova zgrada je bila prepuna Rusa i to je bio čitav taj neki period u Crnoj Gori kada su Rusi imali gomilu nekretnina ovde i kada je stvarno bilo, mislim i dalje ima zaista puno Rusa, ali tad ih je nekako bilo baš dosta. I uglavnom u cijeloj našoj zgradi od 10, 11, 12 stanova, nebitno, jedino je naš stan bio stan gde smo mi Srbi, a sve ostalo su bili Rusi. I nekako, pošto smo ja i Stasi, moja starija sestra tada, bila u tom nekom periodu kada smo naravno težile ka tome da se upoznajemo sa decom, da se družimo i tako dalje. Mi smo se upoznale sa tim Rusima i mi smo sasvim spontano krenule da se družimo sa njima, ali pošto oni su bili isto tada mali, mi smo bile mali i nekako nismo se baš sporazumevali na engleskom, a prosto postojala je ta neka jezička barijera. Ja i Stasi smo sasvim spontano naučile ruski, družeći se konkretno sa jednom devojkom koja je bila Ruskinja. I tako da ja i dan danas znam ruski i učila sam ga, eto kažem, kroz sve te godine što smo mi provodila ovde za vreme letnjeg raspusta. Ja sam uspela da naučim i ruski ovde. Tako da i dalje onako ga i razumem i ponekada onako pričam i razmišljam iskreno nekada da krenem ponovo na neki kao možda kurs, čisto kako bih obnovila to neko stečeno znanje koje sam stekla tad kad sam, kažem ponovo, bila jako mala. Ono što je takođe vezano meni lično za Crnu Goru i ono što sam rekla kad sam bila mala i kad sam prvi put videla crkvu, odnosno Gospod Škrpljela, jeste da ja sam rekla da ću se ja tamo udati, odnosno da će tamo biti moje venčanje, ali ja u tom trenutku nisam znala da je to katolička crkva i to sam saznala možda pre tipa 2-3 godine. To je jedna predivna crkva koja se nalazi na vodi, na sred zaliva i ja sam rekla da bih jako voljela nekada u životu, mislim ne nekada u životu, nego bih jako voljela da tu bude moje crkveno venčanje. Kažem ponovo ne znajući da je u pitanju katolička crkva, da sam ja pravoslavna hrišćanka i da to crkva ne dozvoljava i tako dalje,
ali sam ja od malena ponovo, od kada sam videla tu crkvu, ja sam uvek govorila ja ću se tu uzeti, ja sam sebe tu nekako zamišljala u venčanici i zamišljala sam cijel taj neki moment i onda ponovo bi mi bilo mnogo drago da se i to neko kao konačno venčanje, na primjer desi isto u Crnoj Gori na neki način, zato što ponovo Beograd svakako, ali i Crna Gora je videla jako veliki deo mog odrastanja, kažem ponovo doslovno od rođenja pa do tog nekog adolescenskog doba i na kraju sada u ovoj nekoj fazi u kojoj god da sam, nekako konstantno viđa ceo moj lični razvoj i onda bi mi bilo nekako mnogo drago da se i uzmem ovde. Ne znam kako smo došli do toga da bih voljela da se uzimam u Crnoj Gori, ali sam toliko srećna zato što, samo da se nadovežem, ovo je kao jedan mini podcast deo otprilike. Mnogo mi je drago zato što u poslednje vreme stvarno prolazim kroz jedan jako neka velika promena se dešava u mom životu. I onda tako kao u tom nekom vrtlogu malo neke izgubljenosti i nekih i razočarenja i tako dalje, doći ovde je stvarno za mene bila rehabilitacija i nešto što mi je bilo preko potrebno. Tako da jako sam uzbuđena što ćete upoznati i ovaj deo mene. Mislim da o tome nikada nisam pričala, mislim da ni ne znate da mi je tata iz Crne Gore. Tako da, stvarno, welcome to my another home. Drago mi je što mogu da vas hostujem ovde. Ono što bih samo još dodala, kada je u pitanju konkretno ova oaza, odnosno ova terasa, rasvetali su se jasmini, koje je moja mama, kažem, ponovo posadila i oni toliko lepo mirišu da je meni jako žao zato što kamera nema tu mogućnost da vam prenesem prosto i miris, ali je stvarno jako lepo i ono što mislim da čujete sigurno sve vreme jesu ptičice. Moja mama inače takođe mnogo voli da hrani ovde vrapce i oni obožavaju da dolaze kod nas i ovde da se skupljaju, tako da ih ima gomile i sigurno sam da ih čujete. I pre neki dan, pošto sam i imala psihoterapiju, ali online, i moja psihoterapeutkinja je samo u jednom trenutku stala i rekla je, se tebi to sve vreme čuju ptičice? I ja rekao da, i to sam i njoj ispričala da jako volim kada sam ovde, zato što me doslovno ujutru bude, odnosno uveče me uspavljaju ptičice. Pogotovo ujutro je nekako to poprilično naglašeno, stvarno se jako lepo čuju i stalno nam tako pevuše. I onda ona je isto rekla, bože koliko je lepo, valjda smo mi ponovo nekako u Beogradu zaboravili na cvrkut ptica i sve te neke prirodne stvari. I onda je meni doslovno povratak, odnosno dolazak u Crnu Goru za mene nekako predstavlja i taj povratak tim nekim prirodnim stvarima kojima se poprilično otuđimo kada smo u Beogradu. Tako da eto, mislim da sam sad zvanično sve rekla što sam htela da kažem. Ova epizoda sponzorisana je od strane Duela i Beohemije koja stoji iza Duel brenda, kao i kompanije ProBeauty koja se bavi uvozom i distribucijom profesionalne kozmetike iz zemalja poput Amerike i Koreje. U pitanju su brendovi poput Fitomera i Color Science-a koji su namenjeni za sve one koji žele da neguju svoju kožu, ali i da reše probleme na istoj. Kao što i sami znate, ja sam u nekom prethodnom periodu koristila upravo njihovu kozmetiku i u narednih par dana ću vam dati neke moje najiskrenije utiske kada je u pitanju korišćenje upravo ove kozmetike, a ukoliko želite dodatno da se informišete o našim sponzorima, to možete da uradite kao i uvek u linkovima koji se nalaze u opisu ovog videa. Test, proba. A će ovo biti u vlogu? Možda. Nalazimo se u centru Herceg Noge. Mislim da ću morati možda malo se približim zbog zvuka. I ono što takođe moram da kažem sad kad smo ovde jeste da se iza kamere nalazi moja starija sestra Anastasija. Za sve one koji ne znaju, Anastasija je zapravo mene fotkala kad sam ja tek počinjala sa manekenstvom.
Mislim da o tome nikada nisam pričala ni u podcastu, ni na TikToku, nigde da sam zapravo mogla da pričam. Tako da je meni mnogo drago zato što je ona isto odlučila da me sada snima za ovaj vlogić i da mi pomogne u svemu ovome. Ali ono što sam htjela da kažem jeste da je Anastasija, kada sam ja počinjala sa manekenstvom, bila ta koja me podržala i koja je bila moj kamerman. Ja sam zacrtala sebi da hoću krenuti da se bavim manekenstvom i onda me Anastasija svojevremeno slikala čak i na moru, tako da smo imali kao neke morske fotoshootinge i svašta nešto. I danas me ona takođe snima. I ono što bih nekako odmah na početku rekli, ono što smo pokomentarisale baš ja i Anastasija juče kada smo putovali, odnosno kada smo dolazile ovde, jeste da je ovde život mnogo laganiji. I kada dođete ovde, nekako je sve, cijela neka tako lagana atmosfera. Ja mislim, kako uđem u ovaj grad, da meni onako spadne neki ceo stres i da sam iz fazona kako ćemo, šta ćemo, gde ćemo, lagano. I da je sve tako lagano. Danas idete sa nama u jedan lagani obilazak. Jeste spremni? Idemo. Počasovala sam zaista, što će završiti na 528 kanalu. Dugo sam žalala. Mnogo puta se spominjala i napokon je tu. She is the love of my life, you guys. Terasa u Herceg-Novom. Ovde mi je jako žao zato što su bile dve ogromne palme, čak se deo jedne i vidi, ali tu su stajale dve ogromne palme i sada conspiracy theory jeste da su se one razbolele zato što su došli, odnosno uvezli su neke nove palme iz tipa za Porto Montenegro ili tako nešto. I u suštini su se onda sve ostale palme na primorju razbolele zato što ima dosta posečenih palmi ovde okolo. Ko me zna da ja mnogo volim palme i da je delić razloga zašto toliko volim Herceg-Novi, zato što su svuda palme okolo. I juče kad smo ja i Anastasija takođe dolazile u Herceg-Novi, mi kako smo prilazile zalivu, ima cijel jedan drvored palmi gde sam ja rekla, ovako, bukvalno ovako izgleda onako kako ja zamišljam raj. Ono što je takođe jako slatko kod ove terase je zato što se tu nalazi muzička škola. Smo ovo mesto sasvim spontano otkrile kada smo ja i Anastasija bile male, odnosno kad smo imale koliko možda, tipa 13-14 godina kad smo se šetale ovde. I sećam se da je ovo bilo jedno mesto gde smo se onako baš oduševile kad smo došle. Inače u natalnoj karti fali vode. To mi je rekla astrološkinja pre neki dan. I onda ja tako cijelog života očigledno težim ka moru i volim sve što ima veze sa vodom, valjda zato što mi fali vode u Natalu. Mislim, tako je meni ona makar rekla. Idemo dalje. Ideja generalno iza ovog videa, odnosno iza ovih vlogića koje budete gledali u narednom periodu, jeste da nas bolje upoznate. I moja nekako ideja jeste bila i da započnemo ovaj video sa dolaskom do hotela Plaže. S tim da sam ja ovde provela, mislim ja sam generalno u Herceg-Novom provela jako veliki deo svog odrastanja. I nekako prvo, ajde da kažemo, i letovanje i možda prve neke uspomene iz detinjstva jesu zapravo vezane za Herceg-Novi. Možda ne nužno hotel Plažu, iako hotel Plaža jeste bilo prvo mesto gde smo letovali kad sam se ja rodila. Tako da meni je uvek jako drago kada dođem ovde. S tim da je to Herceg-Novi je gledao moje odrastanje, pa je to bukvalno od toga kad sam imala par meseci, pa evo sada do moje 23. godine. Da eto možda ovim videom ja zapravo želim da nekako krunišem tu neku malu verziju sebe i eto da i posvetim pažnju tako što prolazimo stvarno na sva mesta koja su eto mene nekako obeležila. I ono što je jako zanimljivo, ponovo ne možda nužno vezano za hotel Plažu, jeste da je moja prva simpatija i možda moja prva ljubav nastala upravo u Herceg-Novom i
Anastasija, mislim da se ti isto sećaš toga da su bila dva dečaka. Jedan se svidao meni, drugi se svidao Anastasiji i mi smo se međusobno sviđali jedni drugima. O tim malo slađim detaljima ćemo kasnije. Kad smo bili na Zlatiboru za 1. maj i pričali smo o tome kako, pošto su se uveče videle, nebo je bilo puno zvezda i onda smo pričali o tome kako smo bukvalno zaboravili da je nebo prepuno zvezda. Mi smo se fascinirali tome i eto i ovde isto kada dođemo imamo stvarno tu sreću da je nebo stalno prepuno zvezda, da je mnogo manje osvetljenje, odnosno da ima mnogo malo ulične rasvete, da generalno nema nebodera kao u Beogradu i da se stvarno mnogo vidi to zvezdano nebo. I još jedna dodatna stvar je što smo zaboravili kako da dišemo u Beogradu, tako da je ovo sve. Moram posle da meditiram. Nalazimo se ispred restorana Admiral koji trenutno, nažalost, ne radi. Meni nepoznatih razloga. Ja sam zamislila da ja i Anastasija sednemo unutra i da popijemo jedan Kosmopolitan. Kosmopolitan je inače prvo alkoholno piće koje sam ja probala u životu i to je bilo upravo tamo, tako da sam ja zato htjela nekako da prođemo i taj neki prvenac, odnosno prvi put kad je ova gospođica degustirala alkohol. Da, ono što sam htjela da kažem jeste da i dan danas jako volim koktele koji dolaze u tim martini čašama. Kosmopolitan i martini u suštini jesu jedni od njih. I zašto je to razlog? Razlog je zato što se osjećam uvek kao da sam ispala iz serije Seksi grad, koja je meni lično jedna od omiljenih serija svih vremena. To je jedan od razloga zašto nekako sam i tada probala Kosmopolitan i svi koji su gledali Seksi grad znaju da je bukvalno Kozmo piće cijele serije i da ga sve žene tamo vole i da ga piju. Međutim, pošto nažalost Admiral ne radi, ja kažem ponovo, ja sam imala ideju da ja i Anastasija sednemo, da gledamo u more i da ponovo probamo Kosmopolitan da vidimo da li je isti onakav kakav je bio kad sam ga prvi put ja probala. Mi sada sedimo pored mora i pijemo maču, koje je zapravo piće u kome uživam i koga pijem apsolutno svaki dan, ali da, i dan danas, eto kažem ponovo, nije promocija alkohola, ali volim da popijem Kosmopolitan, martini i gin tonic su mi moja top 3 pića, odnosno poisons of choice što bi se reklo, i pogotovo kada je pored mora, to je neki hedonizam koji je neobjašnjiv. Tako da eto, ali sad ćemo pijemo, ja pijem maču, Staša pije njen espresić tamo negde. Ali kafeterija se skoro otvorila u Herceg Novom i moram da pohvalim kogod da mi je trenutno napravio maču, mnogo je bolja nego u Beogradu i kafeterija generalno ovde u Herceg Novom je jako dobra. Mi kada smo odrastale, ovde je bilo nekoliko kafića gde smo mi uvek volele da sednemo i da popijemo kafu. Glavni kafić za sedenje i za plejanje, što bi se reklo, na suncu je uvek bila Stanica i Stanica je uvek imala mnogo dobru kafu i tamo Stasi i ja sećam se svaki put kada dođemo u Herceg Novi, mi prvo što uradimo jeste odemo u Stanicu, sednemo, popijemo jednu kaficu i onda možemo da nastavimo sa našim danom. Čekam da se otvori, ili vidiš, možda bi bilo dobro da i ja otvorim kao svoj prvi matcha place u Herceg Novom i da to bude kao mačaterija i da to bude još jedan prvenac u Herceg Novom. Ovde ste ga čuli prvi put, znači ako za par godina otvorite svoju mačateriju u Herceg Novom, this is where you saw it first, tako da, eto. Obožavam Galebor. Ispriča se sama čovek kako je Herceg Novi nekad bio lepši grad. A to je poenta ovde, razumeš, ljudi će da stanu, on je već 5 puta sa nama onako stao, ispričao se, došao, otišao čovek, to je čar. Ali pogotovo predmet frustracije najveći je, ne znam da će se sad videti ona kanta za đubre tamo koja je puno od sinoć.
sada smo kod prvih ljubavi. Ja i moja sestra smo svojevremeno, ima gore tu kafić i onda smo mi svojevremeno tamo odlazile, gledale vaterpolo treninge i tako, dolazile su raznorazne delegacije, između ostalog bila je jednom i italijanska delegacija. Ja, Anastasija i još jedna naša drugarica smo se zaljubile u Italijane i mislim da se i dan danas pratimo na Instagramu. Da sam ja i svoju neku prvu odraslu ljubav takođe stekla u Herceg-Novom. Moj prvi poljubac, moj prvi dečko i kako se zove generalno, tako kažem, prva neka kao odrasla ljubav se desila u Herceg-Novom. Što je propušteno tu je. Sve što sam propuštila, to sam slušala ovde. Mi smo odrasle na onoj tamo strani, a naša mama je odrasla ovde iza nas u ovom jahting klubu. Mislim, odrasla, tu se izlazilo kada je ona bila mlada i naše godine, kada su oni tu gledali. Kada smo odrastale, prvo smo bile mnogo male da bismo sedele ovde i kao generalno na zidiću, makar moja neka percepcija, da su ovde sedeli samo cool odrasli ljudi. I onda je bio baš onako kao ono full circle moment kad smo mi mogli da dođemo i da sednemo ovde i da se osjećamo cool i odraslo. Jel da? Da. Nisam pogrešila. Ne, realno. I baš je bilo onako nekako uvek bilo jedno alt, mnogo zanimljivo mesto, zato što se stvarno skupi mnogo ljudi, mnogo stranaca, mnogo meštana i onda je uvek nekako puno ljudi, svi uživaju, svi slušaju muziku, svi se nekako zezaju. Baš je lepa atmosfera uvek bila. Mislim da je najbolja žurka. Najbolja žurka uvek u pivnici. I kinđurijada. I najbolja kinđurijada, da. I znači se sjećaš da je bilo par godina, kako se zvalo, ono na kraju sezone kada zatvaraju i kada je ono sve na popustu. Jesam, ne sjećam se kako se zove. Kako se zove? Ne znam. Masakrijada. Jeste. Masakrijada. Znači to su dva happeninga kinđurijada, samo ime kaže što znači kinđurijada, znači sve što imate stavite na sebe. Neki smo išli sa različitim starkama. Posle tunela se ne ide. Svojevremeno jesmo išle tamo i svojevremeno smo posećivale klubove i lokale koji se nalaze posle tunela. Više ne idemo tamo i mislim da tamo generalno nema ništa zanimljivo. Ima mesto do duše gde se ova gospođica prvi put poljubila, ali to, eto, ajde, zadržat ćemo to za sebe, ne morate baš sve da vidite. Everyone in favor, znači svi koji su za da gledaju moju stariju sestru na TikToku i na Instagramu kako priča o obrazovanju, visokom školovanju, učenju i tako dalje. Znači, da komentarišete dole. Molim kamermana da zabeleži ovaj prizor iza mene. Beskonačna količina stepenica. Herceg-Novi je poznat kao grad od skalina ili ti od stepenica. Gde god da krenete, aj super je da se spustite dole, ali ne daj Bože da se vraćate uveče gore. Uvek je mnogo zanimljivo to što smo mi tražile kao optimalno mesto, odnosno gde možemo da se popnemo, a da ima najmanje stepenica. Gde možemo da se popnemo, a da najmanje umremo. I posle tunela ima kao ona uzbrdica, gde nam je kao uvek realno bilo najjednostavnije i najlakše. Jer kao, ajde, bolje da se penješ uzbrdom nego da ideš, ali stvarno mislim da ima 100 stepenica. Bukvalno, sve možemo da brojimo, ali bukvalno daćeš radije ono 50 centi za taksi više, samo da se ne penješ uz ovaj pakao, pogotovo uveče. Gde su ti najgore stepenice? Mislim da su one na škveru. Da, neka škveru gore. Ali one kad se spuštaš od sata ka škveru. Jeste, da. I ovaj tih ima bukvalno zilijardu. Stvarno, pogotovo leti i pogotovo kada bismo došli u Herceg-Novi na plažu i onda tipa kao vraćaš se u neko doba kada je ono najgore moguće sunce, katastrofa. To je da umre čovek otprilike. 100 stepenika, a mi imamo još ovo, sve. Koliko? Oko 190. Pričamo o tima.
Neću prikriti suza, previše želim te ja. Kad smo u automobilu, još jedna stvar koju sam htjela da kažem, i to me je Stasi podsjetila na to, jeste da smo mi cijelog života, odnosno ponovo cijelo naše odrastanje, slušale Vladu Georgijeva, Sergeja Četkovića, i je li imamo još nekog muzičara koji je poreklom iz Crne Gore? Sergej Četković i Vlada Georgijeva su bili The shit. I njih nam je mama stalno puštala. I također jedan od prvih koncerata na koje smo išli kad smo bile male jeste bio upravo koncert Vlade Georgijeva gore u Kalnoj Kuli. I jedne godine se čak sećam da smo išle, ja mislim na 3-4 njegova koncerta za redom. Pošto je on svake godine za vreme leta pravio koncerte u avgustu i onda bismo mi stalno išli na njegove koncerte i ja mislim da mi znamo ceo njegov repertoar, mi znamo sve njegove pesme i da smo i dalje odlazile stalno kod njega na koncerte i mislim kao išle smo, ja mislim, jednom u Beogradu. Na koncert Sergeja Četkovića nikada nismo otišli. Ja se toga nešto ne sjećam, ali sjećam se recimo da smo išli na koncerte Vlade Georgijeva i u Beogradu i da nije bilo to. Nekako Kalna Kula i Vlado Georgijev su poseban vibe, da. I posebno je zato što on peva tu u svom gradu i tako dalje. Nekako posebna je neka energija i mnogo mi je drago zato što ja to od malena smo stvarno imale priliku da idemo stalno na njegove koncerte. I mamu koja ima dobar ukus u muziku. I mamu koja ima fenomenalan ukus u muziku. Ljudi, ja se sećam kad smo išle, kad nas je vozila u vrtić. I znaš ono gore, na Senjaku, onaj drvored. I tu kada god prolazim, ja volim da pustimo Sergeja Četkovića Nazovi me. Jer se ja sećam, jednom smo prolazile tamo i baš je bilo Nazovi me. Da, pa isto kao sad kad se recimo spustimo u Boku i vozimo Bokom, na radio ja slušam Georgijeva, zato što mama je uvijek slušala Georgijeva kad vozi ovoga. Pa njegov onaj posljednji album Daljina, cijelog smo ga preslušali u kolima. Da, ja se kad je baš pesma Daljina, ja se uvijek setim tebe. A zašto mi to omiljena pesma? Da. To je njegova najlepša pesma koju je napisao. Da. Neko će sad reći da on ima sve iste pesme i da to stalno zvuči isto, ali ja sam taj lik. Mislim, ja sam samo taj sentiš. A da, ne samo da smo ti likovi, nego generalno, mene generalno muzika me vezuje za momente neke u životu. Ja tačno, na primjer, sada mogu da pustim neku pesmu i da se maltene vratim u neki period života kada sam slušala tu pesmu. I onda recimo, eto kažem, Nazovi me, svaki put kada pustim, ja se setim bukvalno kako sam išla u vrtić. Dalina mi je baš nekako vezano za tebe i baš mi je vezano za Herceg Novi Ban i baš ima tako neke periode iz Kine recimo koju sam muziku tada slušala, šta sam tada slušala i tako dalje i to baš volim. Ne baš tako u core memories. Da, bukvalno to mi je core memory. Ali, da. Hoćemo slušamo Vladu Georgijevu. To je isto jako zanimljivo, zato što smo ja i Stasi, meni mnogo drago što si ti bila sa mnom. Ne ti kažem, ne znam da ću ovo ubaciti, ovo baš sentiš. Možda i ubacim. Ali poenta je što smo mi stvarno, mislim, razlika između mene i Anastasije je 14 mjeseci. Inače, sad ne znam da li ću ni ovo ubaciti. Ali ja sam izračunala da sam ja začeta u Herceg Novom. Da. Top. Ja mislim da to ima neke veze sve to. Ali, da. Hoćemo slušamo Vladu Georgijevu. Mislim da ćete i sami provaliti da uvod i zaključak snimam u bukvalno istom trenutku, odnosno da sam se samo prebacila iz jednog dela terase u drugi deo terase. Jako mi je drago ako ste stigli do ovde. Ja sam želela samo da vam se zahvalim zato što ste pogledali ovu epizodu našeg podcasta koju sam ja prosto želela da vi mene još bolje upoznate i da upoznate tu neku moju
drugu stranu. Tim da ću ovde ponovo provesti jako veliki deo do kraja godine. Bilo bi mi drago da prosto ostavite u komentarima šta biste sve voljeli da vidite od sadržaja odavde, s tim da ću se aktivirati ove godine i napokon snimati i sadržaj koji je upravo vezan za Crnu Goru. Tako da mi pišite u komentarima šta biste voljeli da vidite. Pišite mi u komentarima da li ste nekada posetili Crnu Goru i šta vam je nekako omiljeni deo Crne Gore i šta vas vezuje za Crnu Goru, a znam da ima gomila vas koje gomila uspomena vezuje za Crnu Goru. Tako da, hvala vam puno još jednom što ste pogledali ovaj video i vidimo se negde uskoro. Tako da, ćao!